Hvala. Se spremala da krenem, a sekretarica je bila u kancelariji već i on je krenuo na posao, znači to je ispred kancelarije bilo. I našla ga je prva komšinica koja se vraćala hleb, kupila je hleb i vraćala. I videla ga je da leži ispred kancelarije. Pozvala je sekretarica, ona je pozvala hitnu i to je sve bio u roku od možda 5 minuta, kako i 5 minuta, 2-3 minuta. Ne, niko ništa nije čuo, znači nije se čulo jer to je, ako je 4-5 metaka u njemu, mislim, šta da vam kažem, 3 čaure su pronađene dole, a nije se čula ni pucnjeva ni ništa. Ništa nismo, za to ništa nismo znali, stvarno ne mogu da kažem da jeste, ali samim tim kako se kompletna situacija odvija, vi sami vidite zatvor, pa puštanje iz zatvora, pa izbor i sve ostalo, mislim, to je strašno, mislim, stvarno da u sred bela dana izrešetaš čoveka koji je krenuo da radi, mi stvarno ne razumemo. Ovo je strašno, svi narod je uznemiren, ne znam šta da vam kažem, mislim, ne znam, stvarno nemam više reči. On je čovek koji je uvek štitio druge i tešio druge, tako da nikad se nije žalio na ništa. Ja sad nemam pravo da odustanem, jer ja sam sad jednostavno uvučen u nekakvu situaciju da ja sad rešavam, da lomim glavu, što mi kažemo, sa nekakvim sudskim postupkom, ali taj sudski postupak je toliko nepravičan i toliko zabrinjavajući da ja mislim da se tim pitanjima moram dodatno da pozabavim. Sigurno je da se Albancima žuri da završe pregovore, jer oni vide da su ušli u proces koji će trajati za dosta dugo. Ja te kažem, trajaće onoliko koliko bude potrebno, koliko god bude tema, a teme se međusobno dogovaraju. Znači, nije stvar da jedna strana može da nametne temu, ne može, mora to da bude dogovoreno. Treća strana se opredelila za relativno pasivnu ulogu, to jest Evropska unija, ali to nije dobro. Jer oni jednostavno sad već shvataju posle ovoliko 4-godišnjeg iskustva, oni shvataju da se, ili 5-godišnjeg, da se tako stvari dole ne rešavaju. Ako prepustite da Priština sama odluči hoće li sprovoditi ili neće, ja garantujem da neće. Prema tome, malo aktivnija uloga u Evropske unije bi bila dobro došla, a na samom terenu, znači ne za stolom, na samom terenu u Prištini, malo aktivniji pritisak od strane predstavnika SAD dao bi rezultate. Oni su malo razočarani, jer ulazak u pregovore su oni videli kao mogućnost da dobiju nekakvu, kakvu takvu indirektno priznanje. Kako to izgleda mi ne ide baš tako, neće to dobiti, ja sam prilično siguran ni od ove, ni od sledeće pregovaračke ekipe, ni od one naredne i tako dalje, jer to prosto nije moguće uraditi. Mislim da oni postaju toga svesni i postaju pomalo razočarani. Znači, glavni njihov cilj je bio to i da kroz to fino ponašanje, uslovno rečeno, znači po meri Evropske unije, zarade viznu liberalizaciju. Ključ svih njihovih ideja je vizna liberalizacija. I to samo zbog toga što će tu viznu liberalizaciju iskoristiti da odmah jedan veliki talas Albanaca ode, kako da kažem, trbuhom za kruhom, kako bi to ne sviđa mi se baš termin, ali ne mogu da se drugog setim. Znači da ode u Evropu i da tamo ostane, jer ovde nema perspektive. Ubistvo Olivera Ivanovića je zločinački teroristički čin uperen protiv celog srpskog naroda sa ciljem da se destabilizuje situacija na Kosovu i Metohiji, naročito na severu Kosova i Metohije, da se izazove haos i da se srpski narod na Kosovu i Metohiji i cela Srbija gurnu u pakao sukoba. Kogod da stoji iza ovog napada, a znamo
da su prethodnih dana Srbiji pretili i ratom, od Kadrija Veseljija, Albanaca različitih, do raznih drugih koji su prethodnih nedelja bez ikakvih reakcija međunarodne zajednice napadali na srpsku imovinu. Kogod da stoji iza ovoga, bilo da stoji iza ovoga albanski, srpski ili bilo koji drugi kriminalci, moraju da budu kažnjeni i moraju da budu izvedeni pred lice pravde. Ovo je pokušaj da se srpski narod na Kosovu i Metohiji gurne u haos, da se Srbija gurne u haos. Ovo je napad na ceo srpski narod i ovo je zločinački, teroristički čin koji mora da bude i bit će kažnjen. O čemu sada da razgovaram? Odmah se vraćamo za Beograd. Ja sam optimista od samog početka, jer ne mogu prosto da me osude za nešto za neke događaje s kojim apsolutno nikakve veze nemam. Ja sam to mislio od samog početka. Ja sam čovjek koji od samog početka hoće da kroz sudski postupak dokaže svoju nevinost. Ja sam, nažalost, doveden u situaciju da dokazujem nevinost, umesto da oni dokazuju svoju krivicu. Da sam htio da bežim, ne bi me oni ni hvatali. Prema tome, moje mišljenje je drugačije. Ja ne mogu da živim s takvom hipotekom, tu hipoteku moram da skinem sa svojih leđa, a to mogu samo kroz